Mislim, zaista je nečuveno da uprkos mnogobrojnim dokazima objavljenim javno, a u vezi konkretno najtežeg slučaja krivičnog dela u pokušaju ubistva, to jest ubistvo pokušaju se zove, mog, evo, samo zato što snimam za Ostavljenog psa od 16. marta. Dakle, ponavljam, uprkos mnogobrojnim dokazima, vrlo često nema ni 10 deo takvih dokaza kad je u pitanju tako opasno krivično delo, ne znaju se počinioci, ovdje se zna počinioc. Onda taj isti mi je 4 dana pre toga pretio i vio me, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ima dokaza s lica mesta, i tako dalje. Dakle, ima motiv zašto me napao, jer mu snimam s ulice za Ostavljenog psa. Dakle, jako puno dokaza. Uprkos svemu tome, kriminalni tužioci Divjak Zoran, viši glavni tužilac Sombora, i Dedić Jadranka, zamenik višeg javnog tužioca, i apelacioni tužilac Novog Sada Branislava Inić Jašarević su namerno, kako bi, jer ja se žalim na njihov rad, konkretno na prva ova dva tužioca, već pre toga oko godinu dana od ovog napada na mene, jer odobravaju za ostavljanje pasa. Dakle, namerno su to uradili kako bi me ućutkali, kako bi me napakostili. Imali su hrabrosti, uprkos mnogobrojnim dokazima. Evo, na primjer, ja kao profesor matematike nikad se nikom nisam, niti mi je palo na pamet da se svetim kao da mu dam jedan zbog ne znam nija čega. Nikad nikom. Naprotiv, ako čak takva deca, imam kontakt s njima čiji su roditelji, na primjer, šta ja znam, nešto s njima, nemam neke raščišćene račune u slično, uvek izađem u susret toj deci malo više, ih podstaknem, jer i oni imaju neki grč, dakle. Ovakav kriminal, da takvi kriminalci od tužioca, a ponavljam, oni su zaista organizovani kriminalci, budu i dalje tužioci. Ima rok, Visoki savet tužilaštva i Republičko tužilaštvo, još nekih nedelju, 2, zavisi od slučaja do slučaja. Kažem, vodi se i krivična protiv glavnog apelacionog tužioca Tatjane Lagumdžije zbog zloupotrebe službenog položaja. Svi oni to sve znaju. Ovi jedni odobravaju kriminal vrha vlasti, Vučić i ekipe, ovi drugi sitnih ljudi, nebitnih. Sve je bitno, svaki život je bitan. Šamar jedan čoveku je šamar čitavom čovečanstvu. U pokušaju ubistva nevinog čoveka s dokazima koji je ovaj monstrum oslobođen, to je pokušaj ubistva čitavog čovečanstva. Koji tužioci moraju hitno biti pohapšeni, ne razrešeni, pohapšeni, ja tvrdim odgovorno. Šta će se dalje dešavati? Pa ništa, Ustavni sud, zakucat ću na svaka vrata, Evropski sud, svi poslanici su već obavešteni, srpski, bit će i evropski. Ako treba, rešit ćemo ovo na svaki drugi način. Do pravde ću doći. Ja stati neću, nema šanse. Ali kažem, Zoran Divjak, kriminalni tužilac, Dedić Jadranka su mnogo odgovorniji za napade na mene. Pre 2 nedelje, pre pokušaja mogu ubistva, ja sam ih molio da me zaštite. Jer je ta ista Dedić Jadranka, kriminalni tužilac, oslobodila sve napadača na mene. Kažem, de facto s dokazima, vezat ću te lancem, pa me vija i gađa me papučom na ulici Romkinju. Oslobodila ih je. Ja bih volao njoj da se to desi danas, ali ne od strane mene. Ne znam, od strane NNO-ica, primjera radi. Ja garantujem da bi isti taki ljudi koji bi joj pretili vezat ću te lancem ili je gađali, vijali papučom, kako god kamenjem, čega god su mene, bili odmah uhapšeni. Od 28. ovog februara se vodi krivični postupak protiv mene, malo i smešno, više tragično. Jer sam snimao s ulici za Ostavljenog psa. Branimir Plavšić je zaveo slučaj protiv mene, uprkos mnogobrojnim dokaznim snimcima. Aprila 13. sam napadnut od strane bolesnika monstruma na adresi Žarka Zrenjanina 4A. Svetlana Zemunović-Ćirić to vodi, zataškava, trenutno se vodi kao istraga, ne zna se ko je šta. Imam dokazne snimke 5-6 gde me mlati krvnički, krv mi ide na rukama, monstrum, bolesnik, samo zato što mu s ulici snimam psa na pola metara lanca. Dakle, neophodno, ja sam podneo krivične prijave protiv svih tih pomenutih tužioca i neophodno je njihovo hapšenje, jer ne rade oni to slučajno. Uprkos dokaznim snimcima, uprkos cele kompaktne priče, jake, koja u celosti borba za slobodu pasa, kojem po zakonu o dobrobiti životinja pripada. Ti kriminalci od tužioca, a okoreli organizovani kriminalci, usudili su se da ovako nešto rade protiv čoveka. Naravno i Vesna Mihaljević-Dražić kao glavni osnovni tužilac sve ovo odobrava. Ovo je nečuveno, svi oni moraju da se nađu iza rešetaka.